želim da istaknem još jednom da su vam predstavnici timova naše izborne liste stalno na raspolaganju. U ovim prostorijama, na našoj Facebook stranici Čista petica, možete da pitate, da dođete da porazgovaramo, da date svoje predloge, sugestije i mišljenje. Ljudi, izađite na izbore i glasajte. Ne plašite se ničega. Pirote, imaš izbor. Pirote, glasaj. Pirot je i moj grad. I ja sam pirotsko dete. Odrastala sam uz 1. maj, radnički Pirot. 10 godina sam trenirala košarku na terenima omladinskog stadiona. Volim svoj grad, svoje sugrađane, svoje učenike i svoju školu, gimnaziju. Ljudi koji me poznaju, moje kolege, moji učenici, to znaju i osjećaju. I ja želim da ovde živim i radim rasterećeno i zadovoljno. I da moje dete ovde odrasta bezbrižno i zdravo, u svakom smislu te reči. Ali da bi i vaše dete, i moje dete, i sva naša deca odrastala srećno i zadovoljno, da bi uopšte naši građani, Piroćanci, išli u korak sa savremenim vremenom, sa modernim vremenom, sa modernim gradom i Evropom, u Pirotu su takođe neophodne promene. Nove teme, nove ideje, konkretni načini za njihovo sprovođenje i naravno, novi ljudi koji će ih sprovesti. Program Pirot 2020, izborne liste profesor Vladica Tošić, Pobeda za sve, nudi takve mogućnosti. Ostvarljiv je, koristan i za dobro svih nas. Odnosi se na sve oblasti našeg društva i našeg grada i, što je veoma važno, nudi konkretna rešenja. Zato, dragi sugrađani, izađite na izbore. Bez pritisaka, bez straha, bez ucena. I glasajte. Podržite našu listu. Zaokružite broj 5 na glasačkom listiću na lokalnim izborima. Izborna lista profesor Vladica Tošić, Pobeda za sve. Zato što Pirot zaista zaslužuje najbolje. A eto, došlo je vreme da to i dobije. Čist obraz, čiste ruke, čista petica. Profesor Vladica Tošić, Pobeda za sve.